Ljubav se događa kada? Ne možemo to da znamo kada joj dođe vreme. A dođe vreme sigurno. Da ne odustajemo. Sigurno bude vreme. To je biološki proces. Pravi partner je? Ne, ni sada ne znam. Prava prijateljstva su? Dugotrajna. Najveća čovekova dilema je? S kim ručati? S kim sesti za sto? Divno. I na ovo zadnje pitanje, odnosno u ovom nizu, iskrenost je, smo odgovorili, ali možemo da nešto dodamo. Iskrenost je? Iskrenost je trenutno u ovom veku nepoželjna kategorija. Nadamo se progresu, možda će biti poželjnija kategorija.